Marketing, Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Najbrži internet bez ograničenja već od 1299 dinara. Na poklon dobijaš Orion TV. Sada i bez ugovorne obaveze. Tio Mukaze Gel je jedini medicinski preparat sa enzimom mukopolisaharidaza, koji dokazano razlaže masne ćelije i tako eliminiše celulit. Tio Mukaze Gel. Da ponovo zavolite svoje telo. Provereno dobro. Hemofarm. Štednjak za sve. Za sve kulinarske sne. Snažan i lep. Štednjak za sve. Ti si na štednjak za kuvanje, pečenje, oda za sve. Tako na dobro greje sve, greje sve, oda pa sve. Štednjak za sve, Alfa 55, Alfa Plan. Marketing, Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Dobar dan iz Beogradskog studija Televizije Šabac. Ja sam Antonela Riha, gledate emisiju Necenzurisano. I danas na neki način nastavljamo ono o čemu smo pričali i juče. Govorili smo o inspektoru Karanoviću i situaciju u kojoj se on našao nakon što je Zvezdan Jovanović, osuđen zbog ubistva premijera, pisao ministru policije. I Policijski sindikat Srbije je nedavno javno zatražio pomoć i zaštitu za policajca Dalibora Karanovića iz Bačke Palanke. I u narednih pola sata pričamo o tome može li policija da zaštiti svoje kolege, koliko su sami zaštićeni, a koliko smo i mi građani zaštićeni, kako nas policija štiti. Veljko Mijailović, predsjednik Policijskog sindikata Srbije sa nama. Dobar dan i hvala vam što ste ovde. I hajde da krenemo, nastavimo tu priču od juče koja se odnosi na inspektora Karanovića. Vi ste poslali jedan apel, tražili ste pomoć za njega pre nekih 10 dana. U ovih 10 dana šta se dogodilo? Da li ste imali bilo kakvu komunikaciju? Šta se događa sa inspektorom Karanovićem? Pa ne, moramo da krenemo od početka. Inspektor Karanović je imao u opisu njegovog posla je da suzbija narkomaniju na teritoriji Policijske uprave Novi Sad, odnosno konkretno u Bačkoj Palanci. Kolega Karanović je i član Policijskog sindikata Srbije i kad se to desilo i kad je bilo uručivanje rešenja o udaljenju iz samog ministarstva, Policijski sindikat Srbije je pružio pravnu zaštitu i naši advokati su radili na tom slučaju. Kasnije se pojavila dešavanja da su lica pretila kolegi Karanoviću i preko društvenih mreža. On je blagovremeno uputio dopis samo ministarstva unutrašnjih poslova, predočio im te činjenice, međutim u jednom rasponu dve nedelje ništa se nije desilo. Nikoga iz ministarstva unutrašnjih poslova nije pozvao na razgovor da bi on dao neku izjavu, da bi obrazložio na koga sumnja, o čemu se tu radi, a kamoli da ga je neko pozvao i pružio mu neku vrstu zaštite kako njega, tako i njegove porodice. Mi smo na to naravno reagovali tim saopštenjem da upoznamo javnost, da upravo ministarstvo nije preduzelo nikakve mere i do dan danas, koliko sam ja u toku sa tim slučajem, ništa se drastično nije dogodilo po tom pitanju. To je presedan da mi iz ministarstva unutrašnjih poslova ne možemo da zaštitimo ili ne želimo da zaštitimo ili neko ne želi da zaštiti profesionalce u samom ministarstvu upravo ovakvim ponašanjem i odgovaranjem na potrebe policijskih službenika i njihovih porodica. Da li je to poruka koja se šalje, mislim da nije dobra, ali ukoliko MUP ne želi da zaštiti integritet i dignitet kako kolege Karanović, tako i njegove porodice, mi ćemo se onda morati samo organizovati kao Policijski sindikat Srbije i obezbediti porodicu Karanović. Dobro, kako ste razumeli poruku koju je poslao Zvezdan Jovanović pismom koje je upućeno u kabinet ministra Nebojše Stefanovića, gde je policajce naziva besnim psima, gde je protestuje zbog načina na koji je njegov sin priveden. Postoje naravno i te tvrdnje da je bio maltretiran, da je pištolj repetiran u njega i to će biti nekakav predmet istrage, ako se ne vrame. Ali sama činjenica da sa takvom intonacijom se piše pismo, kako vi u policiji to doživljavate? Ima tu različitih okolnosti. Ja sad ne mogu da komentarišem psihologiju i stanje gospodina Zvezdana Jovanovića, ali ono što je opšte poznato i što svi znamo, svako ko je imao posla sa policijom, svako prema kome je policija primjenjivala ovlašćenja u skladu sa zakonom, kao i u slučaju gospodina Jovanovića,
reakcija ništa nova za radnike policije. Takvih reakcija je bilo i u ranijem periodu i svi su se na taj način obhodili prema profesionalcima i samog MUP-a. S druge strane, on je čovjek tamo na izdržavanju kazne. Sasvim je logično da je verovatno supruga ili neko ko zna kakvu vrstu informacija prenela gospodinu Ivanoviću, što je izazvalo posle takvu vrstu revolta, ali je tu simptomatično jedno. Znači, mi takve porive i pokušaje i nazive koje mi trpimo svih lica iz kriminalne sredine, lica koji nisu zadovoljni sa sprovođenjem zakona, mi se na to u principu ni ne obaziremo. Ali je pitanje na koji način je država, u ovom slučaju konkretno Ministarstvo unutrašnjih poslova, odgovorila na takvu vrstu pisma i na koji način je Ministarstvo unutrašnjih poslova stalo u zaštitu interesa pripadnika policije koji su na određeni način sprovodili zakon prema licima koja zakon nisu poštovala. I kako je ministarstvo odreagovalo po vašem mišljenju, obzirom da vidimo epilog da je Karanović suspendovan, da li je, šta je ta poruka, kako tu poruku čitate? Pa, apsolutno negativno i apsolutno nešto što je nedopustivo. Na takav način Ministarstvo unutrašnjih poslova ne sme da reaguje, zato što se apsolutno šalje negativna poruka za sve pripadnike policije, koja glasi nemojte vi ništa da radite, ali ako budete radili u skladu sa zakonom ove države, postoji mogućnost da naiđete na udar. Da li su to sad narkodileri, neki lokalni moćnici, državni moćnici, republički, ne znam koji, i onda budite po strani. Jeste li probali kao sindikat, pošto vi, Karanović je član vašeg sindikata, da stignete do kabineta ministra, da razgovarate, da ukažete, da... Pa ne, mi nemamo komunikaciju sa kabinetom ministra već duži period. Zato što smo mi doneli odluku na našim organima sindikata da ne želimo da učestvujemo i da pristojimo ispraznim razgovorima. Znate, ako vi sad razgovarate sa nekima, taj neko ne želi ni za jotu da poboljša status, vi mu ukazujete na status policije, na problematiku policije, ona se ni na kakav način ne rešava, nego se isključivo vodi računa o političkim kadrovima, o političkom delovanju samog ministarstva, ne o opštem delovanju i zaštiti interesa građana Republike Srbije, nego usko partijskih interesa, onda vi ne možete da razgovarate sa takvim ljudima. Ako mi možda razgovaramo o Evropskoj policijskoj uniji, ako možda razgovaramo i sa predstavnicima ruskih sindikata i svih bezbednosnih službi Rusije, da budemo primani u tim državama na najviše mogućem nivou, a samo ste u sopstvenoj državi nepodobni, nepotrebni i tako dalje, onda ne znamo čemu bi mogli da razgovaramo. I ako apel javnosti nije dovoljan samom ministru ili samom kabinetu ministra da se reaguje na ovakve pojave, mislim da sam već odgovorio na to pitanje. I kakav epilog sad očekujete? Šta je ono što treba da se desi i proceduralno? Pa u samom slučaju, kolege Karanović, znači, nakon nekih 20-ak ili 25 dana je majka od, ajde da ga sad tako nazovemo, oštećenog, jel, došla da se žali u policijsku stanicu Bačka Palanka kod načelnika. Pa je bio tad pokrenut postupak protiv kolege Karanovića u smislu prikupanja određenih informacija, da li je to tačno, da li nije. I sam postupak kolege Karanovića je bio opravdan, a pritužba gospođe Ivanović bila je ocenjena kao neosnovana. I ona je povukla u nekom trenutku celu tu priču, jel? I onda se, tako je, i onda se naknadno posle se vodi novi postupak protiv kolege Karanovića da bi nakon 6 meseci mu bilo uručeno rješenje o udaljenju iz ministarstva, jer bi on svojim radom u ministarstvu narušio ugled ministarstva. Pa šta se dešavalo za ovih prethodnih 6 meseci? I kako je moguće? Znači, onda se faktički može podrazumevati da su starešine iz policijske stanice Bačka Palanka bili saučesnici kolege Karanovića, ako su oni kao ljudi ocenili na osnovu prikupljenih informacija da ne postoji nikakvo krivično delo od strane kolege Karanovića. To su čak izjavili i svedoci. Čak i svedoci koji su se nalazili tad sa mladim Jovanovićem u društvu. Dobro, pratit ćemo ceo taj razvoj događaja, jer je zaista u interesu javnosti. Nije ovo priča jednog čoveka, nego je prosto nešto što mora da bude nekako razjašnjeno, ne samo zbog vas iz policije, nego i zbog nas građana. Ali postoji još jedna tema kojom bih želela da se bavimo u ovom razgovoru, a to je
suđenje žandarmima juče je trebalo da bude održano, pa je odloženo za 2. juni, ni u februaru. I u februaru je takođe bilo odloženo, 2,5 godine traje, a reč je o događaju iz 24. februara 2015. godine, ako se ne varam. Oktobar. Parada ponosa, kada su pokušali da legitimišu brata premijera Vučića i gradonačelnika i onda su ušli u sukob sa njima i sa dvojicom pripadnika Kobri. 2,5 godine traje to suđenje. Zbog čega, po vašem mišljenju, vi ste kao sindikat uključeni na neki način, takođe, branite... Takođe, te kolege su naši članovi i mi od prvog dana zastupamo njihove interese. Mi smo sutradan od tog događaja tražili prijem kod ministra Stefanovića i stvarno uvek govorim istinu, govorit ću i sada. I primio nas je ministar Stefanović, gde smo razgovarali upravo tu temu da ministar Stefanović stane iza tih policajaca, da ne bi bilo nekakvih represalija prema tim ljudima u samom disciplinskom postupku koji ih je po redosledu stvari očekivao. I mislim da smo tada i dobili neke garancije od ministra da toga neće biti. Na kraju smo imali epilog gde su ljudi u disciplinskim postupcima bili najpre osuđeni za neke novčane kazne. Znači, pričamo o postupku koji vodi samo ministarstvo. Dobili su kaznenu meru, ne znam, od 1 mesec po 30% do 3 meseca po 30%. Kasnije su naši advokati uložili prigovor Upravnom sudu. Upravni sud je na kraju poništio sve te odluke samog ministarstva i ti ljudi su praktično oslobođeni zato što je postupak u disciplinskom samom tom postupku bio zastario. Znači, ti su ljudi de facto, što se tiče samog ministarstva, oslobođeni. E sad, postupak koji se vodi pred pravosudnim organima, vi sami znate, vi ne može niko da utiče na pravosuđe niti da komentariše bilo kakvu odluku suda. Da li je simptomatično što to traje toliko dugo? Naravno da jeste. Ako imamo sve okolnosti koje su razjašnjene, onda ne vidim zbog čega bi to tako dugo trajalo. Ali ovde je i pojava nekih svedoka koji se pojavljuju, ne znam, u kom momentu samog postupka. Da, pričat ćemo i o njima. Ali ja vas sad pitam kao nekoga ko je iz službe. Videli smo svi snimaka, N1 se slučajno zatekla i nekako od početka snimila taj događaj, 2014. godine u pitanju, ja sam pogrešila malo pre. I kada gledate taj snimak, kako vi kao policajac, šta vi vidite na njemu? Kako su postupili žandarmi? Znate, svakom snimku, obično kad policija primenjuje policijska ovlašćenja, sa druge strane imate lice prema kome se primenjuju policijska ovlašćenja. I onda niko ne snima razgovor između policije i lica prema kome se ovlašćenja primenjuju. I sad imate jedan period gde se retorički rešava to pitanje, gde postoji komunikacija. Kad iz te komunikacije lice prema kom se primenjuje policijsko ovlašćenje odbije da se ponaša u skladu sa naređenjem policije, onda policija ima pravo da primeni takođe zakonsko rešenje, to su sredstva prinude. I sredstva prinude policijskih službenika traju dok se ne savlada otpor lica koji otpor pružaju. I sad, svi će da snimaju kad policija interveniše ili kad policija primenjuje sredstva prinude. Ali niko neće da snimi deo šta je bilo pre upotrebe sredstava prinude. To je vrlo važno. Znači, policija je primenila sredstva prinude u meri da se spreči, zaustavi otpor tih lica. I to je nešto što je sa policijskog aspekta apsolutno tako. Znači, tog dana, pošto je bila specifična situacija, radilo se o paradi ponosa, svi znamo kako je to proteklih godina bilo i koliko je glava i policijskih razbijeno i građanskih i tako dalje, ali onda smo, određene mere su bile naložene, pogotovo tim pripadnicima žandarmerije. Mene niko ne može da ubedi da su pripadnici žandarmerije, koji su iz ovom slučaju pripadnici žandarmerije Niškog odreda, glavom i bradom poznavali gospodina Andreja Vučića ili gospodina Predraga Malog. I da su ih poznavali, mislim, kako nazivu. To je nemoguće. Ne, nego je bila najpre intencija kako su oni to namerno uradili, ne znam iz kojih poriva. Znači, to apsolutno nije tačno. Oni su samo imali naređenje da niko ne može da prođe. Vi se sećate da je u prvi mah bila priča da su to lica pod zaštitom, da su pripadnici vojske njih obezbeđivali kao štićena lica, pa onda kad su vidjeli da to ne može, da nisu imali pravo po zakonu da takvu vrstu zaštite, onda se prešao na nekakav drugi teren. Ovde se apsolutno radi o zakonskoj primjeni
policijskih sredstava prinude i policijskih ovlašćenja i da nije bilo nikakvog problema. Znači, policija je postupila ispravno u skladu sa prethodno izdatim naređenjima o konkretno njihovim aktivnostima na tom sektoru. Da, i vidjet ćemo kako će na kraju presuda da bude, ali tokom ovog procesa su isplivale neke razne stvari i evo, juče je izašao ili prekjuče tekst Birna, portala Birna, krunski svedok iz ruske inicijative, tako se zove tekst, gde se daju neki novi detalji svedočenja izvesnog Đorđa Gačanovića, koji je iz ruske inicijative, iz čega mi vidimo da je ta nevladina organizacija zapravo u nekom trenutku, sudeći po svedočenju tog čoveka, preuzela nadzor nad policijom. Oni su naime čuvali i rusku ambasadu i prosto je malo zastrašujući taj tekst za nas građane kada vidimo da osim policije postoje još neke grupe koje se bave time. Dakle, on decidno priča kako je gledao da li je moral policije u redu, kako oni izvršavaju zadatke i tako dalje. Može da zvuči smešno, ali ako je sve to tačno kao što je on pričao, onda baš i nije zabavno. Pa tu se onda iz ovog što ste vi sad rekli nameće je drugo pitanje. Znači da je to neko aminovao, da je to neko dozvolio. Pa oni pričaju o političkim vezama i da, evo da do kraja sad objasnim ko nije čitao, predsednik te ruske inicijative, Siniša Vučinić iz Srpske napredne stranke, inače poznat već decenijama ovde u Srbiji po raznim incidentima, jel? Ja mislim da su to stvari koje policija ne treba da toleriše. Naravno, zna se ko je ovde zadužen za uspostavljanje javnog reda i mira i zna se ko je zadužen za obezbeđenje svih objekata stranih diplomatskih, jel? Ne vidim, mislim da je ta priča po meni, onako gledam to kao profesionalac, ja prvi put čujem da neke paralelne strukture, da ih tako nazovemo da bi nas gledalci razumeli, obezbeđuju, ne znam, ambasadu, ne znam po čijem pozivu, kojih je tu poslao i tako dalje. To radi policija od kad postoji ova država. E sad, neko želi na taj način... Ali pa ste oni krunski svedok... Ali to je simptomatično. Mi znamo sve o tim ljudima, mi smo ozbiljna organizacija i sarađujemo sa velikim brojem profesionalaca unutar MUP-a, kako sa profesionalacima iz MUP-a, tako i sa građanima Republike Srbije. Pričamo o ljudima koji su spremni, koji su hrabri da pričaju o nekim stvarima, da nam dostave određene vrste materijala. Što se tiče tog gospodina Gačanovića, mislim da bi sud trebao njega da eliminiše kao svedoka, obzirom da se eksponirao i na društvenim mrežama, da naziva premijera šefom, da, ne znam, milion nekih stvari koje su usko vezane za jednu političku opciju, mislim da bi sud trebao njega kao takvog da diskvalifikuje. On je takođe u nekom sindikatu policijskom? Pa to su ti instalirani sindikati od strane vlasti. Vlast ima svoje sindikate i to je otkad je sveta i veka i to tako funkcioniše. I onda oni su u službi toga da oni nama sa svima otvore oči, da oni nama svima objasne kako bi zajedničkim nekakvim snagama i tako da. To samo govori da se oni razumiju sindikalizam i da su za to što rade dobili dobru naknadu. Da li je ta naknada se ogledava u, ne znam, u nekom zemljištu 100, 200, 500 ili 600 hektara koje vi možda radite, ne znam, pomoću kakvih magija, pa onda za račun toga vi morate da na drugoj strani to vratite na ovakav ili onakav način. Ja tu sad ne bih hteo da spekulišem, ali imamo neke određene informacije. Ali ono što bi sigurno, ako imamo ozbiljno pravosuđe, i ako su zaista autokefalni i sudije, tužioci i tako dalje, ako nam je taj sistem zaista autokefalan, onda ovakvi ljudi u nikakvom slučaju ne bi trebali da se pojavljuju kao svedoci. Čak bi sud trebao da naloži određene mere da se ti ljudi ispituju, saslušaju, da se vidi o čemu se to radi. Dobro, ali ako oni govore istinu, iako je zaista onako kako svedoče, onda to govori i o ozbiljnom problemu unutar službe bezbednosti, jel? Pa naravno, znači službe bezbednosti... Jeste li u tako ozbiljnom problemu, zaista? Pa jesmo. Služba bezbednosti ima svoj sistem. Najopasnije je kad u samo Ministarstvo unutrašnjih poslova dođu ljudi koji nisu dovoljno kompetentni za policijske poslove i za delokrug poslova koje obavlja policija. I onda vi, na osnovu prijateljske veze, kumovske veze, partijske veze, stavljate ljude u sam vrh ministarstva. Vi time zabijate prst u oko svim profesionalcima koji rade u MUP. Nijedan sistem nije imao najadekvatnije profesionalce, tu da se razumemo. Uvijek je to bilo, ali se trudio da to baš ne bude u toj meri koju je danas. I onda svi profesionalci se povlače. Znači, ljudi jednostavno ne žele da se mešaju. Jer postoji mogućnost, ukoliko vi počnete da se mešate, želite dobro u ovoj državi,
ne želite da sprovodite partijske naloge, onda postoji mogućnost da završite sa novim rešenjem u vatrogasno-spasilačkim jedinicama koje nemaju nikakve veze sa vašim dotadašnjim radom, da ste radili recimo ili u upravi kriminalističke policije, ili ste radili u upravi policije, ili ste radili ozbiljne policijske poslove, kakve vi veze imate sa vatrogasno-spasilačkim jedinicama i sa sektorom za vanredne situacije. I onda se ljudi jednostavno povlače, ljudi imaju porodice i mislim da se nabijaju jako veliki okovi u samom ministarstvu, što profesionalcima, što ljudima po dubini. Ljudi su u velikom strahu, ogroman je strah u policiji. Znači, to je sve sistem. Čega se plaše da pređe u tu vatrogasnu službu se, ili plaše se i otkaza za koji ne može ministarstvo da vam da otkaz. Vi se sećate one famozne akcije vlade Republike Srbije da se otpusti 1500 policijskih službenika, ne znam, zbog nekog viška i tako dalje. Pa smo mi to zaustavili, tad smo imali štrajk glađu ispred predsjedništva, premijer nas je nakon toga primio, razgovarali smo, formirana je grupa za pregovore oko toga i nijedan policijski službenik nije dobio otkaz, niti je isteran iz samog ministarstva. E, odatle počinje taj strah. To je neko vešto izveo. Mi smo znali u sindikatu da od toga nema ništa, ali je to bio dobar pilot projekat da se u bliskoj budućnosti svi ljudi uplaše da ne izađu da traže prava na svoju ulicu ukoliko ne želi, kao što ne želi ministar Stefanović, da razgovara o ozbiljnim problemima koji imaju, nije samo pitanje materijalnog statusa zaposlenih u policiji, nego pitanje svih građana Republike Srbije. Dobro, i kada smo kod građana Republike Srbije, ja razumijem da imate problem, ali imaju i građani. Vratit ću se na slučaj Sava Mala, koji je jedna velika afera, još uvek nerazrešena, znači mi više od godinu dana ne znamo šta se dogodilo, ni ko je rušio tih 12 zgrada u Save Mali, ni ko su bili fantomi koji su presretili ljude, legitimisali, vezali stražara, ali još uvek ne znamo ni šta se dogodilo u samoj policiji. Građani su zvali, policija se nije odazvala. Kako da razumemo tu situaciju? Koliko smo mi zaštićeni ako se iz policijske stanice samo neko javi i ne izađe na teren? Pa to vam govori nešto što se tiče policijskih službenika. Znate, u policiji postoji princip subordinacije. Policijski službenici ne smiju da izvršavaju naređenja ako su ta naređenja proizvode krivičnog dela. Znači, u ovom slučaju su policijski službenici trebali da intervenišu, ali je verovatno... A zašto nisu? Ali je verovatno, malo pre sam rekao koji je strah u policiji, ali je verovatno neka nevidljiva ruka naredila da to ne sme. Koja može da bude ruka? Koja je to instanca odakle može da stigne? Pa, najverovatnije to stiže iz kabineta ministra. Ne može to sada naredi komandir policijske stanice samoinicijativno. Ne može da naredi načelnik policijske uprave samoinicijativno. Znači, neko je zauzeo takav stav, odabran je najbolji mogući moment za takvu vrstu obavljanja tog posla. Verovatno, to ima negde tamo neko opravdanje za nešto. A što pričaju vaše kolege? Pretpostavlja da srećete se sa njima ne samo u sindikatu, nego inače. Kako oni ocenjuju, kako oni razumeju, kako komentarišu tu situaciju? Već godinu i nešto dana traje ta priča i građani su s pravom se i bunili i bili su protesti. Pa komentarišu kao i svi, kao što vi komentarišete, kao što komentarišem ja. Znači, apsolutno nedopustivo. Što se tiče policijskih poslova, znanja policajaca, inspektora policije i tako dalje, to bi otkrio vođa sektora za najviše 4 do 5 dana. Znači, izvršice, ceo taj slučaj, znači da ne dižemo to sada neki viši nivo u policijskoj upravi ili, ne znam, u samom ministarstvu. Najobičniji, da me ne shvate kolege pogrešno, vođa sektora bi to rešio sam za par dana, samo da je to čoveku dozvoljeno, ali vi... Mislite, mogo bi da sazna i ko su fantomi, ko je rušio, ko je preduzeći. Pa naravno, znate šta, pa to je prosto jednostavno. Ja sad ne mogu da vam objasnjam policijsku metodiku. Meni delo jednostavno, vidite da je godinu i nešto dana... Ali pa jeste. Onda znači posredi je nešto drugo. Da. Mi smo sada pred nekom novom vladom, jeli, očekuje se da će kada gospodin Vučić bude preuzeo zaista mesto predsednika države, da će biti nova vlada i možda će biti i nekih kadrovskih novih rešenja. Ne verujem da će ministar Stefanović pasti u nemilost, ali može da se desi i da bude pomerena negde drugde. Sve su to spekulacije. Šta vi očekujete? Pa mi ne očekujemo ništa.
Mi sami znate, mi smo u protestima od novembra meseca. Upravo... Ali ste stali u posljednje vreme? Ne, nismo stali. Zadnji put smo imali protest 8. aprila da je bilo više 100.000 ljudi. Pa smo se onda pridruživali i drugim inicijativama koje su protestovali. To je bilo zadnji put 25. aprila. Znate, ovo nam je, tad nam je 8. aprila bio neki šesti protest po redu. I građani su nam se pridružili i tako dalje. Što se tiče te same komunikacije, da li će sa ministarstvom, nje nema. Znači, da li će ministar Stefanović ostati ili neće? Ne očekujete da ćete imati nekog kooperativnika. Ali to ništa ne menja. Ali menja nešto to što će Bratislav Gašić biti postavljen na mesto šefa BIA. Ja znam da to nije vaš sektor, ali spada nekako u korpus ljudi koji se bave bezbednošću profesionalaca. Šta to govori? Ja bi, znači šta, ja sad ne znam, pošto mi živimo u jednom specifičnom društvu. Ja sam se raspitivao oko gospodina Gašića da vidim kako je bilo dok je bio ministar vojni. Ja sam dobio odgovor da je čovjek bio jedno vreme izmanipulisan od određenih ljudi iz vojske. Onda je on to kasnije saznao, ali da se radi onako vrlo pragmatičnom čovjeku za neke stvari. E sad, ovo je BIA. To je sad segment vrlo ozbiljan. A sve šta treba da radi BIA, prikupljanje informacija, zaštite interesa, Ustava Republike Srbije, građane i tako dalje, sa svim drugim državnim organima. Ja držim do toga da takve institucije generalno treba da vode ljudi koji su zaista veliki profesionalci. Mi u BIA imamo jako puno ozbiljnih profesionalaca kakve nema Evropa. Ja pojedine ljude i poznajem lično. Znači, ozbiljni profesionalci, ozbiljni patriote, ozbiljni ljudi koji žele da stvarno i štite ovu državu na najbolji mogući način, na svega i svačega. Ne znam zašto država jednog od tih ljudi koji, da kažem narodski, drže posao u malom prstu, ne stavi da to vodi, jer smatram da bi tako. Ovako sve liči na neku politiku. Ovako sve nekako politički, partijski. Mislim da te strukture bezbednosti trebaju da odgovaraju i predsjedniku države, i premijeru, apsolutno, ali stvarno to bi trebalo da budu neki ljudi koji nemaju veze sa, niti imaju prefiks bilo kakve političke partije. Mislim da bi to bilo dobro za sve okup. Što će konkretno gospodina Gašića, vidit ćemo, vreme će pokazati kako će on tu da se snađe, ali kažem, meni je jedino... Imali smo prilike da vidimo i kakav je na funkciji ministra odbrane, nije nepoznato. Ali evo sam, za sam kraj, volio bih da prokomentarišemo jedno istraživanje o policiji koje je vršio Beogradski centar za bezbednostnu politiku za 2016. godinu i tu, prema njihovim podacima, nešto više od polovine građana se izjasnilo da veruje policiji, ali 44% ne veruje policiji i dosta se govori o korupciji unutar policije ili o uticaju politike na rad policije da je izuzetno veliki. Kako vi sami kao profesionalci se... Pa ne, zato šta, policija je dovedena u takvu poziciju gde su za posao koje obavljaju policijski službenici primanja jako niska. Uslovi pod kojima vi obavljate te poslove su jako loše standardizovani. I onda se stiče utisak da u stvari političari, politika ili država, namerno dovodi u takvu vrstu pozicije policiju da policija ne bi počela da se bavi njima. Vi ako imate zadovoljnog policajca koji ima sređen status, ne kažem ja bogatog policajca, koji ima sređen status, koji zna da mu je porodica na sigurnom, pa on treba da se sukobljava svaki dan sa svim izazovima sa kojima se susreće, onda je problem, da li ćete vi sa tog aspekta da pređete da se bavite ozbiljnim stvarima, da vidite, da vodite istrage, da radite i političare i njihove mahinacije i kombinacije. Ovako, kad ste vi zauzeti samim sobom, oni jako dobro znaju da mi nemamo vremena da se bavimo njima, ali moramo da obezbedimo egzistenciju za porodicu. Sa druge strane, uticaj politike je ogroman u samom Ministarstvu unutrašnjih poslova. Znači, ja pratim u vreme Dragana Jočića je bilo isto politički uticaj, politički postavljeni kadrovi, podobni, ne znam zašto oni to dele na podobne i nepodobne, ali sama ta činjenica govori da taj neko ko je profesionalac možda u određenom momentu neće da posluša ministra oko sklanjanja nekog predmeta ili bilo čega drugog što bi se odnosilo na bliske saradnike ministra ili prijatelje partije i tako dalje. Ne pričam samo konkretno o današnjem ministru, nego generalno. I to je nešto što nije dobro. Mi tu se vraćamo u rikvic. Imamo sad ovo karijerno napredovanje. Pa evo pogledajte koji su kadrovi stavljeni u sam vrh ministarstva. Znači, ja nemam ništa lično protiv gospodina Rebića.
Gospodin Rebić je direktor policije. On je čovjek, jedan vrlo ozbiljan čovjek i obrazovan čovjek, ali on čovjek saobraćajne policije. Ne možete da stavljate čovjeka koji nema, ne zna, nikad nije radio ni finansijske istrage, niti se borio protiv organizovanog kriminala. Možete vi takve ljude da stavljate za direktora policije? Direktor policije treba da bude generator policijskih poslova. Sa druge strane, pogledajte koji su drugi kadrovi postavljeni, ko su šefovi ovde, ko su šefovi u samom sedištu ministarstva. I onda ćete da dobijete odgovor da je to sve politički inspirisana lica koja jednostavno ne mogu da se konfrontiraju nekim negativnim pojavama i nekim negativnim odlukama. Oni trebaju da budu u službi narodne službe, službi policije. Da u svakom slučaju, ako je ispravan zahtev, ako on donosi dobro i društvu i policiji, taj direktor policije bi trebao da stane iza tog zahteva, bez obzira šta političari misle, bez obzira šta misli ministar. To kod nas nije slučaj. To je slučaj u svim evropskim zemljama, kod nas nije. I zbog toga se mi razlikujemo po svemu. I onda otud i dolazi taj procenat ljudi koji verovatno vide šta se tu dešava, šta se dešava u njegovoj lokalnoj zajednici, zna da postoje neki kriminalci koji su trebali davno da bude u zatvoru, pa onda ih vidite da sede sa nekim visokim oficirima po raznim lokalima i onda kakav je zaključak iz toga da izvučete. Da ne bude zabune. Naši pripadnici policije treba da sede ponekad sa licima iz kriminalne sredine, a zna se zbog čega. Da. To sedenje mora da ima epilog i svoj ali rezultat. Ali su ovde prijateljstva vidljivije. Ali ovde su... Da, i hteo sam još nešto da kažem. Što se tiče, samo što u kraju, molim vas. Da, što se tiče te same korupcije. Pa vi nemate ni jedan proces i postupak protiv visokih oficira policije. Ovde se kao neko otkrivanje korupcije od strane sektora unutrašnje kontrole, ne znam, identifikuju i pronalaze ljudi koji su obični policajci. Ne znam, imali smo slučaj u Nišu da su dvojica policajaca izbačeni sa posla zato što je jedan primio pomaranđu, a jedan je primio keks. Zbog toga je ljudima prestao radni odnos. A sad se postavlja pitanje, odakle toliki kapital visokim oficirima u MUP-u, odakle im velelepne kuće, odakle im velelepni automobili, odakle im to i odakle im to, a recimo da mi imamo informacije da je to sve plaćeno u kešu ili s nekim fiktivnim kreditima. To bi trebao da bude predmet sektora unutrašnje kontrole. Ali vi ne možete da računate na sektor unutrašnje kontrole, tamo radi masa sjajnih ljudi, ali oni nemaju svoju autokefalnost, ingerencije na sektor unutrašnje kontrole i naloge daje ministar, tako da jednostavno imamo ih kao da ih nemamo, a onda se primenjuju ovlašćenja prema ljudima koji ne mogu ili nikoga nemaju. Gospodine Mijeluću, mi ćemo svakako morati da nastavimo ovaj razgovor. Niz je zanimljivih tema unutar policije i ne samo problema. Hvala vam puno na vašem vremenu za gledalce radio televizije Šabac. Čini mi se da smo uspeli bar na neki način da opišemo šta se događa unutar MUP-a. Bio ovo Veljko Mijailović, predsednik Policijskog sindikata Srbije. Vidimo se sutra. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015-353-263. Gledaj televiziju kod kuće ili je ponesi sa sobom na čak 3 mobilna uređaja. 2 meseca gratis i Filmbox paket kanala u promo periodu, dostupno za sve mreže. Pa šta je sa ovim ogledalom? Pa ovo je strašno. Nije do ogledala. Tiomukaze gel je jedini medicinski preparat sa enzimom mukopolisaharidaza, koji dokazano razlaže masne ćelije i tako eliminiše celulit. Tiomukaze gel. Da ponovo zavolite svoje telo. Provereno dobro. Hemofarm. Štednjak za sve. Za sve kulinarske sne. Snažan i lep. Štednjak za sve. Ti si naš štednjak za kuvanje, pečenje, odaj za sve. Tako nam dobro greje se, greje se, odaj pa sve. Štednjak za sve, Alfa 55, Alfa Plan. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263.